Evo, zadovoljstvo mi je da pričam sa Vasilijem Martinovićem, vaterpolista Novog Beograda, zvezdino dete, dečko koji je rođen 2003. u januaru, ja mislim. Tako je. I praktično je sada u lepim, početnim sportskim godinama. S obzirom koliki su sportski staževi danas, on je tek na početku, a već ima zavidnu karijeru kako u juniorskoj konkurenciji, tako i neki pokazatelji u seniorskom rangu koji najavljuju da će imati uspešnu karijeru i kao pojedinac, a i sa klubom u kojem igra. I prvo pitanje će biti vezano ipak za nešto što je beležilo ovo leto, to je svetsko prvenstvo u Singapuru, gde su olimpijski šampioni ostali na kraju bez medalje. Vasilije, kako ti sad posle 2-3 meseca vidiš taj Singapur? Dobar dan svima i hvala na pozivu i hvala na lepoj najavi ovakvoj. Trudili smo se. Pa evo da odgovorim na prvo pitanje što se tiče tog Singapura, pa svakako da ne možemo da budemo zadovoljni. Mislim, to svi znaju, zato što se nije uzela medalja, a bili smo opet tu na korak, prvo polufinalu, a kasnije za treće mesto. Ali ukratko, ta utakmica za treće mesto nekako izgleda dan kad ti ništa ne ide. Kad ustaneš na levu nogu i prosto ti hoćeš, ali nešto ne da. Dobro, ali kakav je osjećaj kada ti utakmicu za medalju izgubiš na način na koji srpski vaterpolo nije naučio da gubi? Znači, praktično, ja kako sam gledao na televiziji, posle druge četvrtine utakmice više nije bilo. Pa, ajde, zaboravio sam taj osjećaj i trudit ću se zaista u karijeri da ga više nikad ne osetim, ali siguran sam da će ih biti svakako još. I svaki poraz je sam po sebi težak i svaki profesionalni sportista mislim da ne podnosi taj poraz na neki lep način, ali pogotovo kad izgubiš u utakmici za bronzu na svetskom prvenstvu, svakako da nije baš prijatno. Dobro, ti sad za 2-3 meseca imaš popravni ispit pred tvojim navijačima u areni. Prvo te pitanje, si pratio 2016. evropske? Jes, bio sam na tribinama na svakoj utakmici. Pa mislim, to mi je u tom trenutku svakako i dan danas bio san da zaigram nekom velikom prvo za reprezentaciju, a kasnije neko veliko takmičenje u Beogradu, odnosno u Srbiji. Dobro, a sada ćeš biti domaćin, olimpijski si prvak, bit će naroda, bit će podrške. Da li je to pritisak ili... Pa pritisak postoji svakako, mislim, pogotovo posle ovog Singapura, ali svesni smo svi da to evropsko zaista na neki način može da poništi to što je bilo, da se zaboravi na neki način i potrudit ćemo se da donesemo zlato u Beogradu. Dobro, ta ekipa je iskusna, u dobrim godinama. Ne znam, jesi ti najmlađi ili si tu negdje? U Singapuru sam bio najmlađi. Znači, zadužen za torbice, kapice, lopte, sve živo. U suštini. Dobro, ali si igrao dobro. Ta sezona je cela bila odlična u Novom Beogradu. Kako si ti video? Pa, ajde, bila je dobra, nije baš bila odlična. Falilo je tu još koji trofej, ali što se tiče mene, opet ne volim da pričam. Ti znaš već od ranije, ne volim puno da pričam o sebi, ali mogu da kažem da sam imao dobru sezonu u neku ruku i da sam zadovoljan, ali smatram da to može još mnogo bolje. Dobro, za oni koji ne znaju, Vasa je bio u Zvezdi, pa je otišao u Novi Beograd, kad je Novi Beograd počeo da stvara izuzetno moćan tim i 1, 2, 3 sezone, koliko se sećam, borio se za svoju minutažu, da bi u prošloj sezoni dobio onoliko koliko treba i to se pokazalo kao Gocić pun pogodak. Pa tako je, prošle godine mi je klub ukazao veliko poverenje i dao mi je zaista dosta prostora, kao i ove godine. Mislim, tek je početak sezone, ali što se tiče Novog Beograda, sazreo sam zaista kao igrač i uz trenere i uz ceo da kažem, klub i upravu i pogotovo uz igrače koji su bili tu. Tako da i to mi je mnogo pomoglo u karijeri i stariji, iskusniji i mlađi koji možda i manje znaju, ali od svakog se trudim da pokupim nešto i doprinesem svom razvoju. Dobro, da se vratio malo na početke. Trenirao si plivanje, pa si nameravao da sve batališ. Šta te opredelilo za vaterpolo? Pa taman sam naučio da plivam. Ajde, sa sestrama sam išao na plivanje tad. Mislim da je bilo u Obrenovcu tad treće dete da je išlo gratis i ajde da krenem i ja. Tu negde sa 3 godine i krenuo sam da plivam, malo po malo, inače sam prvo imao strah, ali tu sam se opustio, naučio da plivam i to je bila suština, ajde, malo da se razvijem, kako to ide obično.
I kad sam teo da prestanem, pitali su me, pošto sam bio dobar plivač, da pređem na vaterpolo i mislim da je bio avgust mesec, tako nešto, letnji period. Probao sam malo sa loptom 1-2 treninga i svidelo mi se. Dete, zaigram se sa loptom i tu i društvo i sve je to bilo lepo i na kraju sam odlučio da ostanem. Dobro, u mlađim kategorijama reprezentativni si imao i medalje i pojedinačna priznanja. Šta od toga pamtiš najviše? Pamtim zlata, to je Prag, i pamtim Podgoricu. Prag je svetsko prvenstvo i Podgoricu je evropsko prvenstvo za svoje godište. To su mi, da kažemo, najupečatljivija takmičenja. Naravno, pamtim i onaj Kuvajt kad smo bili baš outsideri, sećaš se, mladi, tamo ovamo da nas niko Tad niko nije ni znao za vas. U suštini. I to pamtim, ali opet izgubili smo finale, pa mislim svaku medalju pamtim, ali posebno ove zlatne, tako da... Seniorski još nema. Seniorski će biti dalje baš. Biće. Dobro, ajmo se vratimo na Beograd. Kako ocenjuješ grupu? Španci su tu, vrlo je težak sistem takmičenja. Pa naporan je sistem i da kažemo da su sve slabiji protivnici opet bi bilo naporno, ali obzirom da su protivnici jaki i svako kasnije da je ukrštanje i da je u suštini svaka utakmica je naporna rukometni sistem, tako da bit će sigurno mnogo teško. Dobro, očekuješ punu arenu? Svakako. Dobro, kaži mi šta je to što krasi ovu ekipu Stevanovićevu, što je bilo prisutno u Singapuru, većem delu takmičenja, nama koji smo sa strane, čini se kao da su kockice potpuno podeljene kako treba, poređane kako treba i da svako zna svoju ulogu i nju ispunjava, onda se i dobije uspeh. Pa mislim da ovu ekipu generalno taj karakter i to zajedništvo čini dosta jakom i svakako svaki igrač zna kojemu je uloga, ko šta radi u kom trenutku i to je Uroš zaista dobro namestio. Tako da, ali svakako da je to jedinstvo i taj karakter, to zajedništvo, vera u tim i u saigrače, jedni i druge, da je to najviše dano. Tu imaš i ove iskusne igrače koji organizuju život za vreme takmičenja. Kako to izgleda? Pa nije dosadno. Nije dosadno? Jeste malo tenzije i pritiska, ali nije dosadno. Zaista to namesti, pre svega mislim tu na Ćuka koji je zaista tu dugo i koji je zadužen najviše za tu atmosferu i mislim znaš već i sam, a svakako ima i tu i Boris Vapenski od tih najstarijih i najiskusnijih na neki način, tu sad i kapitena i Jakše i Mande i da ne nabrajam sad, nekog ću izostaviti, ali svako ima neku svoju ulogu koju pogotovo nama mlađima ukazuje, sugeriše na greške i na dobre stvari. Jel imaš neke, da li bi se možda setio nekog zanimljivog detalja sa priprema ili samog takmičenja ili neke anegdote? Pa, što se tiče priprema, ajde, bili smo na Tajlandu, pa je bilo manje više zanimljivo, bilo je svako naporno, ali... Stigli ste da trenirate? Pa, stigli smo, u suštini to je uvek. Što se tiče, sad ne mogu da se setim prvenstva, ali ništa mi nije ostalo baš toliko upečatljivo. Ništa upečatljivo. Kaži mi, kakvi su Singapurčani bili kao publika? Je li ih bilo uopšte? Pa nije ih bilo preterano. Mislim, ne mogu baš sad zaista da ih pohvalim po to pitanju, po broju gledalca, ali nekako to je zaista falilo. Ali šta je tu je sad, mislim, publika ili ne publika, evo imat ćemo priliku zadnje Bože ako budemo u sastavu da to vidimo u Beogradu kako je. Dobro, ti si pratio verovatno ovo žrebanje, čitav sistem evropskog prvenstva koji se odvija na društvenim mrežama, agencija koja je angažovana, rad ljudi saveza. Kako ti se to čini sada 2-3 meseca pred samom početak? Jel osjećaš malo već neku groznicu? Pa osjeća se svakako još, od kad je tad potvrđeno da će biti u Beogradu. Osjećam jer, kao što sam rekao, da mi je to u suštini jedan od ciljeva u karijeri, po taj Beograd. Kasnije svih ostalih takmičenja, ali ja osjećam i tenziju i sad dodatni je pritisak, pogotovo sad i u klubu zbog toga i svakako da se svi trudimo da što više radimo i napredujemo u ovom periodu do toga evropskog takmičenja. Jesi imao već neke razgovore sa Stevanovićem oko priprema? Nisam. Niste još imali? Nismo još. Dobro, kaži mi, ambicije Novog Beograda u ovoj sezoni, imate tešku grupu? Imamo tešku grupu,
ali ambicije se ne menjaju nikad. Kao i ranijih godina, prethodnih koliko sam ja tu, ovo mi je 6. sezona, 6 sezona se ambicije nisu menjale uvek. Svako takmičenje je trofej, konačni cilj. Tako da i za ovu godinu, bez obzira koja je to grupa, da li u Ligi šampiona ili u ovoj novoj vaterpolo regionalnoj ligi ili kasnije završnici prvenstva i kupu, svakako da imamo te mini ciljeve, utakmicu po utakmicu i kasnije Final Four po Final Four, ali opet kažem da je trofej konačni cilj. Reci mi, koliko se ja sećam, tebe je prvi u vatru gurnuo Dejan Savić, pa Tako onda Igor Milanović, a u Novom Beogradu si promenio koliko trenera? Pa, u Novom Beogradu prvo je bio Vladimir Vujasinović, koji na neki način sa njim sam i pričao kad sam dolazio u klub i on me tu uputio svaku ambiciju i sve kluba što je bilo tad, s njim sam zaista dosta radio. Nakon njega je bio Dejan Jovović nešto kratko i u završnici one sezone kad smo imali to dramatično finale bio Igor Milanović koji nas je tu na kraju spojio i posle dolazi Živko, tako da u suštini najveći period sam radio sa Žiletom. Dobro, a šta je to što Petra Radanovića sada izdvaja od njih, ne u nekom smislu nabranja kvaliteta ili mana, nego šta je drugačije u radu? Taj sistem rada nekako naporno se zaista radi i kvalitetno smo od samog starta i krenuli da radimo i naporan je rad i Petar je zaista čovek koji živi taj sport i koji je u tom, da kažemo, u tom vaterpolu po ceo dan i bavi se svim tim nekim detaljima. Nekad je možda čak i to i preterano, ali svakako čovek koji je usrećenjen zaista na to. Dobro, kaži mi, od tih 6 sezona, ovo je prva sezona gde ja mislim da vi nemate imperativ osvajanja trofeja, sve tog ličnog imperativa koji vi sami sebi namećete. Niste u najužem krugu kandidata za prvo mesto. Pa siguran sam kao možda i prethodnih, nevezano za tebe, ali svako nas smatraju kao i ranije da nismo favoriti, bez obzira na koji sastav mi imali. Ali to nam je dodatna hrana i dodatni motiv svakako da pokažemo koliko vredimo i koliko možemo. Evo, potom vraćam se na prošlu sezonu, izgubili smo to finale Lige šampiona gde u avgustu, septembru niko nije mogao ni da zamisli da ćemo mi biti i da ćemo proći toliko sve što smo prošli. Ali igrali ste prelep vaterpolo tada. Pa da, to što smo igrali prelep vaterpolo zaista možemo da privežemo Žiletu, koji nas je zaista spojio od samog starta i čovjek koji živi isto taj sport i koji je konstantno isto bio u tom sportu na drugačiji način od Petra, pošto je, Živko do skoro igrao taj vaterpolo i znao je tačno kako sa svakim igračem da pristupi i kako da se ophodi i to je ono, vera u jedne druge i u tim i u njega samog i u stručni štab i to nam je zaista mnogo donelo. Dobro, ajmo da pređemo malo na međunarodnu scenu. Koga od klubova posebno izdvajaš u Evropi i koje su to karakteristike koje njih čine baš moćnim, velikim, jakim? Sad trenutno, prvo mi je u glavi što tiče Lige šampiona, svakako Ferencvaroš i Pro Reko s kojima smo u grupi baš i susrećemo sad u prvoj utakmici. Smatram da jesu oni generalno na papiru sad i ovako tim sa mnogo velikih imena u Ferencvarošu i Manda i prošli saigrač, da kažemo, bivši saigrač Alvaro u Pro Reku i to su sve veliki igrači, velika imena i na kraju veliki šampioni sa inostranim, odnosno da li to bili mađarske nacionalnosti, italijanske, to su sve vrhunski igrači koje ne možeš da podceniš. Dobro, a kaži mi kako to izgleda u bazenu? Ti si na onoj strani gde je Manda, ili tako? Tako je. Kako izgleda to kad igrate jedan protiv drugog? Je li ima nekog dobacivanja ili je maksimalno profesionalno kao da ste najveći neprijatelji? Pa posljednji susret nam je bio u finalu Ligi šampiona i mislim to sve prijateljstvo, da kažemo drugarstvo i taj neki lep odnos, nije da pada u vodu, ali sve se to u bazenu zaboravlja i u bazenu smo, da kažemo, ne sa njim, nego generalno sa svakim igračom
igračem ljuti rival. Dobro, on je verovatno tu malo namazaniji od tebe. Pa svakako, možda i svakako i da je fizički jači, ali on koristi te, da kažemo, njegove neke prednosti, ja koristim svoje, brzinu u suštini, tako da na kraju izađemo na kraj. Dobro, kaži mi, a što se reprezentacija tiče, koga će Beograđani i Srbi moći da gledaju i šta je to što izdvaja te najbolje reprezentacije? Pa, Španija, Grčka, Mađarska, Hrvatska. mislim, trebali bi u našem gradu da mi budemo svako favoriti, kao što verujem da jesmo. Naš je teren, naša je publika, u suštini naše je sve, ali opet siguran sam da je to drugima, kao i nama kad igramo na strani, dodatni motiv da pobede, odnosno da osvoje. Dobro, ali kada bih te sad pitao na koga da se kladim za osvajače medalje? Na Srbiju. Srbiju, dobro, srebro i bronzu. Neka bude Španija i Mađarska. Španija i Mađarska. Znači, Grki si otpisao. Pa ajde, njih smo izgubili na utakmici za 3. mesto, zbog toga. Mislim, ruku na srce, mi od njih gubimo realno, sem ovoga Pariza, tako? Pa dobro. Kaži mi, kako vidiš ove mlađe momke koji dolaze? Ti imaš u ekipi dvojicu vrsnih talenata, Gladovića, Dimitrijevića, Mali Krstić je na njegovo zadovoljstvo u Americi na sudijama, ali je vrhunski talenat. Kako vidiš te koji dolaze? Pa veliki su talenti zaista, ali kao i za njih, tako smatram i za sebe. Mislim, mlad sam, male su, da kažemo, razlike u godinama. Moram mnogo ja da radim, a pogotovo i oni. Mislim, opet kažem, mala je razlika, ali mi smo u tim nekim godinama gde smo kao nešto uradili, a u suštini ništa nismo uradili. Tako da, tiče mlađih kategorija, odlične su. Pričam pogotovo za Novi Beograd, to je za ove momke koje si naveo. Zaista dobri momci i radni, što je najvažnije, i prihvataju i kritike i pohvale na pravi način. Dobro, reci mi još. Ti si sada već seniorski reprezentativac, imaš svoje ime i posebno bi trebalo da ti u glavi budu reči Filipa Filipovića, najboljeg igrača sveta u jednom dobrom periodu vaterpolo istorije, koji je izjavio da si ti momak koji treba gledati i pratiti. Kako to izgleda? Pa prvo kad sam video tu izjavu, svakako da mi je bilo mnogo drago da takav igrač, takav šampion, zaista jedan od u suštini najboljih svih vremena, kaže nešto tako za mene i to mi je dodatni motiv, a i na neki način dodatni pritisak. Ali svakako da sam jako ponosan jer sam imao sam prilike da igram s njim u Novom Beogradu i da se uverim da takav igrač i čovek pre svega na zalasku karijere na takav način pristupa i treningu i utakmicama i da je toliki profesionalac. Dobro, reći mi još samo ovo za kraj otprilike. Da li beogradsko takmičenje može da učvrsti ili da poboljša status vaterpola koji je malo uzdrman ovim relativno neuspešnim rezultatima u protekle 4 godine? Sada imamo Radnički, imamo Novi Beograd, Zvezda i Šabac se dižu, Partizan raste, ali da li posle tog prvenstva može pažnja medija, pažnja publike da bude na vaterpolu jača ili ne? Pa sigurno da može dosta da promeni, na bolje naravno, i da i svi klubovi, generalno javnost i reprezentacija tom medaljom, nadamo se najsjajnijom, da bi to mnogo donelo našem sportu. Dobro, pozivaš navijače? Svakako. Mislim, bit će još prilike, nadam se, ali vidjet ćemo se valjda u januaru. Dobro, ti veruješ da si u timu? Pa ja ću dati sve od sebe da budem u timu. Dobro, možemo da uradimo nešto po tom pitanju. Hvala ti. Hvala vama.